Nalazimo se na art zoni Cinema City, Rivers to Community stage-u i to je zamišljen kao jedan chill out, lounge, open air, kutak gde ljudi mogu da iskuliraju između koncerata, radionica, dešavanja na ovom festivalu. Ja sam rezident ove godine na ovom stage-u, tako da ja radim live visuals-e i dizajn svetla i malo se igram sa laserima i tako kreiram neke psihodelične momente da ljudi mogu malo da se transponuju u neku drugačiju realnost i tako. Pošto je veliki prostor, znači skulpture mora da budu malo i dominantne i da privlače pažnju. Ova dva komada su bile fenomenalne za ovaj prostor. Plamena, opozitni korak, a malo i vraćanje u neka stara vremena, ali napredak u svakom slučaju. A objekat koji je interaktivna skulptura, VR, iza dobila je novu dimenziju. Osećam ovde. Ovde se osećam fantastično jer sam na sjajnom mestu. Energija je jako pozitivna i drago mi je što se pojavljujem sa mojim urbanim skulpturama na ovom festivalu. Anđeo će biti na mnogo mesta, a ovo je posebno mesto zato što ovaj mlin nema jedra. I ja sam faktički sa ovim krilima dao jedra i vetar u leđa. Zadatak je bio, bar meni ne toliko težak, da nekako zvučno popunim taj deo preko dana gde su ljudi odmarali i uživali i da i muzikom popunim taj deo odmaranja i ako su oni iole uživali koliko i ja u svemu tome, mislim da sam i tekako uspeo, da. Ovo je jako zanimljiv festival zato što spaja mađarski i srpski, pre svega jezik u jedan, jer dosta smo ljudi sreli koji ne znaju srpski. To je bilo onako kao otežavajući okolnost, ali to dokazuje da muzika, pre svega i umetnost, spaja ljude nezavisno od jezika. A takođe, tu su reke, tu su ovi kukuruzi, tu je seno. Ovo je jedan potpuno drugačiji festival nego oni što smo mi navikli kada sviramo uglavnom. Ali ovo je isto i moje drugačije pojavljivanje, jer retko puštam muziku samo za nekim događajima koji su mi, ajde kažem, primamljivi. Ono što ja u stvari smatram kvalitetom nekih ovako manjih, da kažem, festivala je to što je mnogo opuštenija atmosfera i rasterećena svih mogućih ovih medijskih product placementa, reklama, sponzora i tih stvari. Od uvek sam najviše volio na takvim mestima da nastupam. Meni zapravo ovo sve više počinje da se sviđa. Dosta je onako, koliko vidim, ekipa urbana, dosta ima kreativnih ljudi koji se bave različitom vrsta nekog performansa i muzikom i poezijom, evo ovde, i glumom. Svašta nešto sam video i lepo je što postoji ovako neki mali svet koji su kreirali po nekim svojim pravilima koje se i meni sviđaju. Sve nekako drugačije, kao da smo u inostranstvu, a u Srbiji smo i svakom detalju se pridaje mnogo pažnje od ograda do hrane, organizacije, uredničkog dela, muzičkog programa, tako da je fenomenalno i sigurno ću doći sa porodicom sledeće godine.